Ovo jutro za naš molitveni čitat ćemo iz Lukinog evanđelja petu glavu, peti stih. I odgovarajući Simon reče mu, učitelju, svu noć smo se trudili i ništa ne uhvatismo. Ali po tvoje riječi bacit ću mrežu. Simon Petar je bio iskusan ribar. I on je znao da ako celu noć ništa nije ulovio, teško da će po danu nešto. Ali ovaj čovjek koji je pred njim, mu je toliko ulivao mu toliko sigurnost, da je on jednostavno rekao, evo ja nisam celu noć ništa ulovio, ali ako ti tako kažeš, ja ću izaći po danu. Da li ste bili u situaciji da ste znali da nešto što treba da uradite nije po vašem standardu, nije po vašem iskustvu. Čak se možda protivi i zdravom razumu. Ali ste toliko imali poverenja u nekoga, da ste rekli, ako on tako kaže, a to ne može biti, on nije lažov, on nije neki prevrtljiv čovjek, nije neozbiljan čovjek, da bi mogao nešto da tvrzi. Iako je moje saznanje drugačije, ali ako taj čovjek tako kaže, probat ću kod uraditi. Jeste bili u takvoj situaciji? Ja vedem da jeste. A zamislite biti u takvoj situaciji sa Bogom. Kad Bog nešto kaže, iako vam to ne izgleda na prvi pogled, da može da bude dobro. Ti si tako rekao. Ti to kažeš, ti to tražiš od mene, ja ću to da učinim tako. I mnogi kaže da sumnjaju u Petra i da zmišljaju kada se obratio Petra. Sad ćete se, posle mnogo vremena, Petar se tri puta odrekao Gospodu. Ali Petar već sad pokazuje veru, pokazuje znake vere. Ja znam da to nije normalno da idem po danu da pecam. Zamislite da ja sad jednog našeg brata ribara, da ga ubeđujem kada on treba da ide i gdje treba da baci mreže i šta da postavi. Ja koji nikad nisam ni otišao na pecama, obično. A on je toliko godina ribar. On će reći, pa brate, nemoj ti mene učiti, onda ja znam kad treba to da uradim. I zamislite sada Petra, jednog čovjeka koji očigledno ne zna ništa o pecanju, bar na prvi pogled tako izgleda. Pohvatan glinja. I Petar kaže, a ja jesam cijelu noć pecao, nisam ništa upatio. Ali, kako ti kažeš, ja ću tako da uradim. Jer vidite tu poslušnost. Vera, dragi moji, mnogi kažu da veruju. Ali vera se ogleda u poslušnosti pre svega. U poslušnosti Bogu. Petar je ovdje poslušao. I kakav je rezultat poslušnosti? Pa rezultat vidimo već u 6. stihu, i učiniše te upatiše veliko mnoštvo riba i mreže im se prodreže. Toliko je riba bilo da nisu mogli čupati, da znate kako je jaka ribarska mreža? Kakav je to materijal? Je to toliki teret bio da se mreža poderala. Moraju se da skupljaju, što mi je rekli ovdje, mogu da to sve izvuku, da razvrstaju. A celu noć je po svom iskustvu, po svojoj pameti, celu noć je radio i ništa nije uvodio. Poslušao je Gospoda i to mu se vratilo. Dobro došlo. Izvoli se. Izvoli se. Rekli smo o našem životu sa Bogom. Da li smo poslušni? Da li smo poslušni, iako, kažem, to još jednom ne odgovara našem iskustvu, iako mislimo da to nema veze sa životom, ali Bog zna šta radi. Bog zna šta radi i Bog zna šta traži od nas.
Riječ Božja kaže da je poslušnost bolja od žrtve. Poslušnost je bolja od žrtve. Svako može da žrtvuje i može da dođe da prinese žrtvu sa neokajanim srcem, sa pogrešnim motivima, ali kada je čovjek poslušan Bogu, on pokazuje, kroz tu poslušnost pokazuje da vjeruje Bogu. I to jeste prava vjera. I nekada, Gospoda, svako od nas ima takvu vjeru. Vjeru koja se dokazuje svaki dan. Nemojte li govoriti, jeste, ja sam uzvjerovao Gospoda. Pa kada? Pa bilo je to pre 20 godina, bilo je to pre 30 godina, bilo je to pre 10 godina. Vjera se dokazuje svaki dan. Znate li kako? Kroz poslušnost. Slavno te, Gospodu, i ovaj dan. Amen. Amen. Amen.